Anita, dobar dan i dobrodošla u naš studio. Dobar dan, bolje vas našla. Do sada smo se viđali i pratili tvoje igre, igre tvog tima u hali i nekako je naša praksa da kada se jedan deo prvenstva završi da zajedno podvučemo liniju. Specifična je situacija kad je u pitanju naša saradnja sa nekim ljudima iz tvojeg kluba, što za tebe nije bitno. I mi smo procenili, zamolili te da sa tobom porazgovaramo o svemu onome što je ostvareno tokom prvog dela prvenstva, uz čestitke iskrene za veliku borbu, za veliku želju, za odnos prema igri većine vas, jer ovo je ipak mnogo jače takmičenje u kojem ste uspeli da napravite određeni rezultat s obzirom na to da većinu protivnika niste znali i da većina vas ovakav rang takmičenja prvi put igra. Da, pa evo pre svega prokomentarisat ću poslednju utakmicu protiv Zrenjanina. Ta utakmica završila se 45-34 za Zrenjanin. Mi smo u tu utakmicu ušle dobro, počele smo dobro, odigrale napad koliko smo mogle, odbrana. Mogu da kažem da su bile u tom segmentu jače. Imaju tu jednu Dijanu koja, koliko sam čula, sledeće godine igra za Podgoricu, igrala je Ligu šampiona i stvarno velike čestitke. Dijana Četić. Da, Dijana Četić koja igra sledeće godine u Podgoricu. Sve čestitke njoj i naravno čestitke mom klubu. Trudili smo se koliko smo mogle, dale sve od sebe. Napomenuću da Sanja Cvetković nije išla sa nama zbog posla. Saška Sokolov studira u Beogradu, skupljamo se samo petkom. Simon i Selena dolaze samo petkom zbog fakulteta. Saška dolazi samo na utakmicu ako idemo dalje od Beograda i to je to. E sad, koliko je ta utakmica s Proleterom na neki način karakteristična za celo prvenstvo? Proletari u gornjem delu tabele je jedna od jačih ekipa. Vi ste napravili ipak dobar rezultat, imate 6 bodova. Da. Što je na neki način odraz pojedinačnih vrednosti nekih od vas. Sveukupno i kroz ovu utakmicu sa Proleterom, ali i kroz ostale. Je li ova liga vaša mera? Pa generalno mi smo zadovoljni plasmanom i kako smo odigrale celo prvenstvo. Odigrali smo koliko smo mogli i samim tim rekla sam da uglavnom mi smo prve tri utakmice odigrale, pobedile jer smo sve bile tu, nisu bile predavanja, Sanja je dolazila koliko je mogla, Saška je bila tu i stvarno kada smo sve na okupu i vidi se da možemo da igramo i da se trudimo. Naravno, trudimo se i kad nismo sve kompletne, ali znate kakva, kada utorkom, sredom dođemo samo nas dve iz prve postave, tri, ipak nije to nego kada dođu sve petkom i odigramo te neke akcije koje treba da odigramo na utakmici. Dobro, sigurno će u vašem klubu, ja se bar nadam, pokušati da analiziraju sve ovo i da traže neka rešenja, to je njihova stvar. Ono što mene interesuje kroz prizmu tvoju, ti si na neki način, ja sam u jednom razgovoru s tobom rekao, predvodnik jedne nove generacije u kojoj bi ti trebalo da budeš neko ko bi poveo tim, s obzirom i na staž, s obzirom i na kvalitet, s obzirom i na, da tako kažem, sve ljudske vrednosti koje poseduješ, nekako je to normalno. E sad, to podrazumeva neku smenu generacije, to podrazumeva možda i nekakvo menjanje malo politike u radu i tako dalje, ali podrazumeva i još nešto. Rukomet je otišao dalje, igra se mnogo brže, vi ste videli kako je junior odigrao protiv vas i tako dalje. Dakle, nema improvizacije. Ako niste od ponedeljka do subote zajedno, ako ne radite zajedno, ako niste u punoj snazi, džaba bila svaka vaša želja. Pa jeste, evo mi se naravno trudimo, ali kad pogledate Saška ovo u Beogradu, da li ona ima trening ili nema treninge, da li može da trenira zbog fakulteta, Simon i Selena isto, nisu to laki fakulteti da bi one mogle da zapostave to i da odu na neki trening. Mi ovde koje smo, mi naravno treniramo koliko i možemo i hoćemo i trudimo se i naravno to se vidi i na utakmici koliko odigramo. Vi ste tim koji ima dosta rukometašica
koje studiraju, koje su na fakultetu, ti završavaš jedan ozbiljan fakultet, Saška je na fakultetu, sestre Tančić takođe, Sanja je želela, međutim, nije mogla, radi prva, druga, treća smena i tako dalje. Dakle, kako pomiriti te dve stvari? Pa znate kako, to je uvek bilo tako kod nas da imamo studentkinje koje studiraju na stranu, a igraju kod nas kući. Evo svojevremeno i sestre Ćirić i ja sam igrala i kad je ona bila jača prva liga koja je bila cela Srbija, da jednostavno isto tako su mi mene kao i Sašku pokupljaju u Beogradu, igramo Zrenjanin, Nada, vraćaju me u Beogradu, igramo koliko možemo, ali... A to je naporno, to je teško, bez obzira na vašu ljubav. Pa jeste teško, ali kad nešto volite, to je jednostavno jače od toga, da meni nije bilo teško da ja subotom odem da odigram utakmicu, vraćam se u Beograd, učim za ispit, isto tako dolazim u Pirotu da odigram tu utakmicu i vraćam se subota utakmice, nedelje idem za Beograd. U rukovodstvu kluba su znali da se radi o jakoj ligi, znali su na koga mogu da računaju. Zna se da vam je klupa tanka, kako se to kaže, da malo ko može da uđe da vas zameni. Ivana Savić-Georgijev se vratila i ona koliko toliko pomaže, ali možda je trebalo pojačati se sa jednom ili dve igračice, jer vama je jako značajno, jaka je liga, da igrate u toj ligi značajniju ili značajnu ulogu. Mada, rekli smo, zadovoljni smo za početak ovom pozicijom. Pa da, mi nismo htjeli ni jednu igračicu za stranje, jer smo htjeli da vidimo koliko smo mi u mogućnosti da odigramo tu ligu. Znate da prošle ona liga, prva liga koja je bila ranije, da smo tu bile uvek prve. Dobro, tu je kvalitet, ipak bio. Jeste, ali videli smo da i možemo dalje i htjeli smo da se oprobamo u ovoj ligi, da vidimo kolike su naše mogućnosti da mi odigramo tu ligu sa našim igračicama, ne da dovedemo neku igračicu sa strane. Što se dalje tiče, vidjet ćemo šta i kako. Dogovarat ćemo se u klubu, naravno. Da, ovo govorim zbog toga što je nema lepšeg od pobede. Da. A pobede se postižu ako se napravi dobar tim. A dobar tim može se napravi samo u uslovima koji su jedino mogući. Ali rekao bih da to nije... Pa jeste, ali drugačije kad dovedete igračicu sa strane da... vidite da nije to jednostavno, mi smo ovde 4-5 godine zajedno sve, u onoj prvoj ligi smo dovele 3 igračice, videli smo da možemo i bez njih neki taj plasman, tako da ovog puta nismo htjeli da dovodimo igračicu. Vidimo primjer u košarci, momci igraju kao da su rođeni Piroćanci, ja nikad nisam razvajao igrače sa strane i ovde, ali otvaramo temu u kojoj ti ne možeš mnogo, ali možeš u onome što ću sada. Ja ti čestitam, ti si osmi strelac u ovoj ligi, 9 utakmica, 48 golova, dakle u prvih 10, tu je Simona Tančić koja je 13. Zatim Saška Sokolov, ti si dala 48, Simona 44, Saška 31, Sanja sa samo 6 utakmica 28. Dakle, to je taj kvalitet, to je ta suština na kojoj treba graditi ostalo. E sad zamisli sa još 2 pojačanja. Pa jeste, ali eto, na primjer, što se tiče, evo, mogla i Selena da da te golove, mogla je i Ivana Savić-Georgijev, ali jednostavno tu se poklopile neke kocke da smo mi te koje nosimo ekipu, ja, Simona, Saška naravno šutira i penale, i da smo mi te koje smo dale te golove. Da, ali u ovoj tabeli sa toliko kvalitetnih igračica, mnoge od njih su igrale mnogo više rangove, vaša pozicija je... Zadovoljavajuće, da, upravo tako. Zadovoljavajuće, jer su one uglavnom igrale tu super neku ligu, pa su došli u ovu ligu, a mi jednostavno smo došli iz te prve lige, popele se u neki viši rang i naravno mi smo zadovoljni te što smo postigli toliko golova. Rekao bih da je pobeda protiv Topličanja nekako vaš krunski uspeh u prvom delu prvenstva. Pa jeste, što se tiče ekipa Topličanina, mi smo igrali tu prijateljsku utakmicu, oni su nas pobedile i kad je krenulo prvenstvo, nekako su ušle rasterećene na terenu, pre svega što se tiče zagrevanja. Mislile su da će da nas dobiju veoma lako, mi smo se tu stegle, imale smo možda i najveću želju protiv njih da odigramo kako treba, bile smo sve tu na terenu, to jest i pre toga na treninzima, sve smo bile na okupu i pobedile njih. Anita, meni prosto da čestitam za sve ovo što ste uradile,
vas nekoliko. Sad, kako su razmišljanje? Prvi deo prvenstva je završen, sigurno ćete malo analizirati, pogledati statistiku. Gde vidite svoju šansu u nastavku prvenstva? Kakva su razmišljanja s obzirom da ste već videli sa kim možete da igrate, ko je mnogo jači od vas, koga bi trebalo da na neki način kopiramo, pa da pokušamo da menjamo neke stvari? Jer tu ćete i da igrate i da učite ipak. Ovo što se tiče, mi smo u ovom delu prvenstva mogli da uzmemo možda još ta 4 boda protiv Nove Pazove, gde su pre svega, rekla bih, da sudije tako je dane odluku da one pobede, i protiv još jedne ekipe gde smo isto mogli, mislim da je, nije Požarevac, Pančevo, gde smo isto mogli, na početku stvarno smo krenule super, nekako, što ja uvek kažem, kad jedna padne, padamo sve, i posle toga nekako teško ustajemo, i posle prvog poluvremena u slačionici je bilo dogovaramo se, igramo sve jedno za sve, ali nekako smo pale na početku i onda bilo je teško posle stići tu razliku. Što se dalje tiče, trenirat ćemo ceo novembar, ceo decembar, pokušat ćemo da pojačamo tu neku našu snagu, koje smo tu na terenu, koje smo ostale, jer i sami znate da Simon i Selena teško da će dolaziti na treninge, kao i Saška. Tu smo i ja, Ivana Savić, Anatolić, Nina, Ika, koje ćemo i dalje trenirati. Oni igraju sa decom, kao što znate, deca se takmiče isto u tom nižem rangu, imaju 2 pobede, 2 poraza. Tako da ćemo nastaviti, posle toga krećemo posle Božića okupljanje, dogovaranje za drugi deo prvenstva. I za kraj nekoliko reči o tebi, ti si na korak da završiš fakultet i onda naravno grad bi trebalo da napravi neki odraz, neko poštovanje prema tebi s obzirom na to da si dosta dala gradu. Ti si na geografskom fakultetu, jel tako? Da, smer demografije, to je u vezi stanovništva. Studenti se ne pitaju za ocene i ispita, ali ti si tu pri kraju. Da, imam još 3 ispita što se tiče završetka, tu su neke, što se tiče, porodični neki, što ne mogu završiti, što nisam završila. Ja se nadam da ću u toku ove ili sledeće godine završiti taj fakultet, pa vidjet ćemo. Anita, ja ti čestitam i na životnim i na sportskim pobedama. Hvala puno.